DJ Pepsi Show. Bravo, pirueta! Bravo, pirueta! Bravo! Tako se radi. Digli su Natu na noge. Ovaj se ne pomera. Brš. Ajde, publiko, sada vas čujem. Ajde vi u komentarima sad. Ajde sad Armando suze. Ma kraj. Ma kraj, gotovo, završili smo ovu sezonu. Drago mi je, publiko, drago mi je, dragi gledalci. Mogu ja prvo, molim te, nabrijana sam. Ajde, nabrijana. Prvo, drago mi je zbog piruete. Zato što je prošli put za mene bila loša, ja sam to rekla. I evo, sad možemo da vidimo svi kako je to na nju... Šta? Na nju... Uticalo. Kako si ispoljila? Da, kako je to uticalo na nju, ona je danas najbolja do sada. Najbolja do sada. Tako da sljedeći put, molim vas, kad nešto kažemo iskreno da ne valja, moramo da shvatimo svi, pa i mi koji smo ovdje itekako formirane zvezde i pevači, da je to za naše dobro. Niko ovdje nikom ništa ne kaže zato što mu se on ne dopada ili ga ne voli. Taman posla. Nama je zadovoljstvo da vi svi budete najbolji i da se rodi zvezda. To sam već rekla. Pirueta je bila loša, imala je promašaje. Pirueta je sada od početka takmičenja najbolja. Bravo, devojko. Bila je kao Barjaktar. Isto tako želim da kažem Nataši da sam bila juče na probi i da sam ih gledala i rekla sam isto kao i za prethodne, bože, ako pola ponove, super. Sve su ponovili, pirueta usvojila, Armando usvojio, sjajni ste, toliko ste ubedljivi. Da bi čovjek da vas ne zna pomislio da zaista vi jedno drugom ste ono kao ko si ti da mi kvariš život, ma daj bre, nosi se. Zaista ste bili ubedljivi, zaista ste emotivni. Pirueta, tako si lepa kad hodaš između tih lutkica iza tebe, toliko si graciozna, toliko si, ne znam, do sutra bi mogla da ti dajem kompliment. Eto, koliko si bila dobra. Hvala vam puno, hvala sve. Pošto ste ko mladenci, da li ti, Armando, prihvataš da je ovaj duet bio jako dobar? Da ili ne? Da, brate, da. Lepo moje. Da li ti prihvataš da je ovaj nastup bio ono što si očekivali, ono za što si radila? Da. Imamo dobar nastup. Ko želi da se pobuni u komentarima, nek se sad pobuni, a ja ću da ga šikaniram. I moram da dodam još nešto. Pirueta, toliko ti dobro stoji ta frizura. Toliko si lepa, sa takvom kosom. Damski, svedeno, sjajno. Svaka čast svima koji su večeras doprineli da vi tako zvučite i izgledate. Od Seke uspeh, a od Relje? Ogroman. Kakav komentar? Kako ste, ljudi? Dobro smo, hvala. Srećno. Bravo. I imate razloga da budete. Ali ajde, krenut ću kao i Seka od tebe, pirueta. Zato što tvoj pomak je mnogo veći nego njegov. Tebe smo, mislim, sa razlogom iskritikovali vrlo jako i vrlo jasno čak prethodne 2 epizode. Sad se to vrlo poboljšala, držala si se melodije sve vreme, bila si u energiji sve vreme, bila si u filmu sve vreme. Ni jednog trenutka nisam osetio nešto što sam osjećao prethodno 2-3 puta od tebe, a to je da me baciš negde van filma u kom treba da bude. Tako da, ja bih ovu mladu devojku podržao još jednim aplauzom. Hvala puno, hvala. Armando, standardno dobar. Tako je. Za moj ukus, početak ti je bio previše silan, ne znam kako drugačije da se izrazim, previše si agresivno ušao u pesmu, posle si se smirio, posle si bio u funkciji pesme i u funkciji dueta. Imao sam utisak da na početku misliš da treba ti da preuzmeš odgovornost celog dueta, i tebe i nje, a da si joj od pola pesme poverovao da i ona to može podjednako dobro kao i ti. Tako da su mi do pola negdje smetale te tvoje improvizacije. Od pola, kad si se pustio da učestvuješ sa njom u tom filmu, je to bilo dobro. Tako da ti si standardno dobar, danas nećemo vaditi pare, svakako ih nisi ti do... A što nećemo? Što? Zato što nemamo. Kriza. Jel ima neke druge valute, nešto? Ima. Ali za njega. Prošli put ste ga oštetile, to su bile njegove pare. Molim?
majke mi. Molim? Ja te o čoveku da dam. Nataša, Ja sam hoćeš se braniti? šokirana. Ne, ja sam Kaže uvređena. da smo ga oštetile mi i Armanda. Ne daj Bože. Jesmo te Armanda, smo te oštetile? oštetile nas dve. Jeste. Ovo je tvoj problem, Seko. Reši dete. Reši, dete. Znači, Armando, lova ispred svega. Ali ne može se bez Kićanovića. Uglavnom, ti si standardno dobar. Ono što je kod tebe bilo važno i što sam vidio negdje od pola je da poveruješ partnerki. Znači, ovdje je kao, pogotovo kad pravite duete, partnerski odnos, da ti poveruješ njoj da je ona dovoljno dobra i ti se od pola prepustio, od pola je to bilo fenomenalno. Ona kida. Tako da, generalni utisak dosta dobar, pirueta, nemam ocenu za tebe, ali je moj utisak konačno. Hvala puno. Mentorka. Gledate je radosno obučeno u belo. Da, prelepa je u belom. Prelepa si. Sve ono što smo pričali za estetiku, usvojila si i to mi je jako drago. Da si tako lepa, prirodna i svoja i da ti ne trebaju nikakve nadogradnje u bilo kom smislu. Ne mislim samo na pletenice. Znači, ogoli se. To si večeras uradila. Ovaj nastup večeras bio je tvoj najbolji do sada. Najbolji. Najbolji, sigurno. A Armando ti je bio partner podrška. Sličan mi je utisak kao Reljin. Znači da je Armando intenzivan pevač i to kada ste zajedno zna da bude koska. Ali budući da ste od sredine pesme bili tim, kao tim ste bili senzacionalni. Stvarno, i meni se jako svidelo to što je on nekako bio u potpuno muškoj energiji, a što si ti, nije te to ponelo, pa sad kao da se nešto nadjačavaš sa njim, nego si ostala u svojoj lepoj, nežnoj, ženskoj energiji koja je bila stabilna sve vreme od kad si ušla u pesmu do kad je nisi završila. Znači, bravo, bravo, bravo oboje. Ja bih dodala da ste nadopunjavali jedno drugo, što je jako važno. Zajedno su kičma. Hvala lepo. Nisu bili jedna koska, nego jako lepa kičma koja je bila na ovom stage-u. Ja ne znam da ti opišem koliko sam srećna ovog momenta zato što si ti prošli put bila onakva u suzama, a sada... A gde je sad osmeh, bre? I ovo je upravo... To je ona, ako se sad neko od vas seća kad sam ja govorila, rekla sam jednoj kandidatkinji da bi volela da dođe i da mi lupi šamar u smislu da bude bolja i da kaže ono što si mi rekla da ne valja, ja sam sad bolja. E, to si ti upravo uradila. Hvala puno, Seko. Hvala. IDJ Pepsi Show.